Dobar dan ekipi u kolima i onima koji nas sada slušaju na vtfradio.rs streamu. Vi slušate vaš omiljeni radio, a ovo je emisija koja ide petkom u 12 časova i gosti ljude pozitivnog duha, dobre i ambiciozne primere, oni koji su stalno među nama i sa kojima bismo vrlo rado popili kafu, ali ne možemo jer su medijski toliko zastupljeni, e takav je i on. Mikrofon, bubica, kamera sastavni su deo njegove svakodnevnice već 15 godina i on je tu ispred objektiva, odnosno mikrofona. Nekonvencionalni novinar, onaj koji se istakao svojim radom. Ako niste pogodili do sada, ne znam šta da vam kažem, on je Filip Čukanović. Ćao Filipe, kako si? Ćao, odlično, hvala ti. Mnogo si lepo napisala ovu najavu, jesu, čujemo se, da. Sviđa mislim mi se da ovo, moraš malo da se približiš. Da, moram malo da se približim, da. Inače, ja sam radio na radiju, ali pre 13 godina, ali vidiš, zaboravio sam da su ovo neki važni momenti. Jel me čuješ sada, čuš? Jel ti čuješ sebe? Ja čujem sebe. Ja se nadam da vi čujete znači, dobro, da Filip. Dobro, nek nam pišu na Instagramu ili negde ako nas ne čuju, ako je mute u kolima, pa ćemo odlično, reći. Čujem sad se čujemo bolje. Bravo, da. Bravo. Rekoh već, hvala ti na ovako lepoj najavi, ali je možda nisu čuli, lepo si ovo napisala. Mislim da su je čuli. I sad ćete da čuju ovih narednih 45 minuta, otprilike koliko ćemo se ti i ja družiti, čućete zapravo ko je Filip Čukanović. Ja ćemo u stvari da pijemo kafu, pa ćemo da pričamo usput. Jao, kako volim kad mi dođe novinar i ljudi u emisiju, ja ne mogu to da... Sve da se radi, da. Tako je. E sad, direktno iz jutra kod nas, kakva je situacija napolju? Napolju je u ovom trenutku ogroman zastoj na Gazeli i na autokomandi. Ne znam da li se u poslednjih 30 minuta raščistilo, mogu možda da nam jave slušalci, ali ja sam putovao od prve televizije koja je doduše na drugom kraju Beograda do ovde za nešto što bi mi trebalo 20 minuta, putovao 40 jer smo bili zaglavljeni na autokomandi. Ne znam šta se desilo. Jeste petak, ali je suviše rano za toliki kolaps, tako da... Ali tu si, hvala ti što si tu. Volimo ti mi na Welcome to Fun Radio. Čekali smo te. Hvala lepo. Hvala na pozivu. Da. Pravi si profesor. Ovde smo ti, ja, ekipa Welcome to Fun Radija i Palma. Ali naša Palma je ženskog roda. Jel da, to je olakšavajuća okolnost za mene. Neki mimovi su kratkog daha, ali čini mi se da ovaj ostaje za uvek. Jesi li se nadao? Ja sam se nadao da će to biti mim koji će trajati kratkog daha, ali pošto je to mim koji će ostati za uvek, onda treba biti oprezan sa mimovima. Šalo na stranu, ne, mi smo želi da napravimo nešto, da meni Palma pokaže neki svoj trik, s obzirom da on čovek trenira i često kači te snimke na svoje društvene mreže, vidimo ih u medijima, nisam ja znao da će to tako ispasti, nije znao niko, ali znaš šta, ispalo je stvarno spontano i mislim da zbog toga toliko i šerovano ili ti deljeno, tako da vrlo jedna zanimljiva situacija. Ja ne znam, mislim da je taj snimak za 2 ili 3 dana pregledan preko 10 miliona puta. Žao mi što nisam stavio na neki svoj YouTube kanal pa da uzmem pare. Mislim, već mogu sam da zaradim. A nema veze, mlad si, još uvek učiš. Biće vremena za nove mimove i pare, da. Tako je. 15 godina, kažem, tu si, a kada to kažem, mislim na to da si sa 16 godina se prvi put pojavio na televiziji u dečjoj emisiji, na Pinku. Pa onda i radio. Pa onda 2008. Tako je. Pa onda opet Pink. Do 2014. godine. Nikad ja nisam ni odlazio s Pinka, radio je bio usputan i radio i pisao sam za dnevni list sport i radio na Radio Pingvinu koji je tada pripadao Pinku, odnosno Pink Medi grupu, tako da da, bio sam na Pinku do 2014. Nakon toga prešao na B92, odnosno Prvu, jer je to među vremenu postala ista medijska kuća i na Prvoj sam od 2018. Da nisam na 92. Dakle, od te 2014. godine odlaziš malo dalje, ideš malo dalje, šaraš, ideš, vidiš da može mnogo više od tebe da se da i sada mi te vidimo u poslednjih 7 godina izuzetno, postao si uočljiv, znači videli smo svašta. A kako ti sebe vidiš? Definiši to svašta da znam u kom smeru će ići ovaj razgovor. Zato sam namerno rekla na početku u mimovi, ali u najpozitivnijem smislu te reči. Kako ti sebe vidiš u poslednjih 15 godina? Sad što god da kažem zvuči ću možda prepotentno, a niti sam takav, niti to želim. Jesam napredovao dosta, dosta sam radio. Mene moji prijatelji zovu, imamo baš problem s mikrofonom, jel da? Dobro, sad ovako. Sad tako dok ti ne padne. Sad ovako dok... Ne, nego da možeš normalno da se opustiš. Nikad ne padne, da. Jel snimio neko? Ali vidiš, ti nagovaraš na mimovice, tu u stvari želiš u svoje emisije, aj napravit ćemo ovako. Uglavnom, da, može da vam bude za džingl, vidiš neki, da. Kao reklama za one neke proizvode. No dobro, da se vratimo na predaleko smo otišli, a nismo ni počeli. Kako ti sebe vidiš, budi prepotentan.
ovako, dosta sam napredovao posljednjih 15 godina, prijatelji me zovu hodajući sitkom i to je stvarno živa istina i privatno i poslovno. Meni šta se dogodi u jednom danu, ja sam rekao u nekom trenutku mislim da bi HBO ili Netflix bili vrlo zainteresovani da napišu seriju po istinitim događajima iz mog života. Ne moram ja da glumim, mogu da nađu nekoga ko bi glumio mene, moje prijatelje, poslovne saradnike, to bi stvarno bilo, mislim da bi mogli da naprave lagano 10 sezona po 12-13 vrlo, vrlo uzbudljivih epizoda. Ja volim što je to tako, nekad se umarim, pravda ti kažem, od samog sebe, ali stvarno mi se svašta dešava, ali valjda takvom energijom to i privlači. Dakle, i poslovno i privatno, da. E sad, moram da te pitam ono onako generičko pitanje, ali fokusiraj se. Koja je najnaivnija emocija koja je došla i kada si poželeo da se baviš ovim? Ali najnaivnija, makar ona, želeo sam da budem poznat. Ne, nisam ja, čak pričat ćemo kasnije o tome, nije to ni meni ni sada prioritet, čak u budućnosti će mislim biti sve manje, ali pa možda to da je ovaj posao mnogo lepše izgleda, iako on jeste lep i prelep i ja ga volim i birao sam ga, ali mnogo lepše izgleda nego što to zapravo jeste. Onda dobiješ prvi zadatak posle te naivne emocije, koja god da je ona, jer kada imaš toliko malo godina, u stvari ti sada imaš 29 godina. 30. A već si napunio 3. Ja dopunim u oktobru, da, ja sam 90. Dakle, ti si negde već sa 16 godina. Sa 16, tako da. I onda dobiješ prvi zadatak i onda se javlja ta odgovornost. I kako izgleda kada dobiješ tu odgovornost? Moja prednost je što sam zbog nekih životnih okolnosti ranije sazreo. Ja sam se iz Kraljeva preselio u Beograd sa nepunih 15 godina, živeo sam u internatu i ja sam već tu vrlo ja sam već tu znao vrlo svoje obaveze, šta se sme, šta se ne sme, a inače sam u startu, mislim da to, ako govorimo o odgovornosti, da to potiče iz kuće. Recimo, ja nikada nisam od svojih roditelja imao ograničenje bilo koje vrste. Nikada nije bilo moraš u pola 10 da si kod kuće. Ne moraš, radiš šta god hoćeš, imaš posljedice, i mislim da je to jako dobar put, zato što ti svoje dete učiš nagradama, kaznama. Od starta sam se učio da ako padnem, da ću morati sam da ustanem dalje. Mojima je bilo bitno da samo znaju gde sam, a dokoliko to uopšte nije bilo važno. E sad, da dođemo do tog prvog zadatka, meni se nekako podrazumevalo da ako mi daš zadatak ili da ako se nešto dogovorimo, da će to tako biti ispoštovano. Da li je to da danas ako kažemo budi ovde u 12 da ću ja doći na vreme, ili da mi daš bilo koji poslovni drugi zadatak ili privatno se dogovorimo za piće u tri. Ja ne volim kad ljudi kasne, mislim da je to nepoštovanje ili ne daj Bože kad su neprofesionalci. To ne tolerišem ni u svom timu. I koji zadatak je tvoj zadatak bio? Prvi zadatak ili misliš život? Koji je to bio zadatak koji je bio tvoj zadatak da si ti osjetio je sad je moje vreme, sad ću ja da tu da demonstriram sve ovo što si sada rekao. Znaš šta, recimo da su te poplave 2014. svi često pričaju o tome, meni su ljudi znali i pre, ja sam i pre radio kao reporter jutarnjeg programa, a onda i reporter dnevnika, ali tada je bio zadatak koji je nekako bio važan na više nivoa, ne samo televizijski, već i državno, mogu reći, jer je Pink na kome sam bio tada prenosio sve iz sekunde u sekundu. Mi smo imali 7 dana i mislim da se to se nigde u svetu nije dogodilo i mislim da se to meni u karijeri vrlo verovatno neće ponoviti i da je pitanje kada će se to tako dogoditi da jedna televizija koja je pritom komercijalna 7 dana prenosi jedan događaj bez prestanka iz helikoptera sa raznoraznih lokacija. Ja sam stvarno spavao tada 3-4 sata, umoran nisam bio uopšte, nosio me adrenalin i mislim da je taj zadatak u mnogome odredio i moj dalji put i ono kako sam se osjećao u tom trenutku. Da li te neko savjetao u tom momentu, rekao je sada poentira, ili si ti samim tim dobijanjem tog zadatka bio svestan u tom momentu koliko je to veliko? U prva dva dana nisam bio svestan koliko je to veliko, onda kada su ljudi masovno počeli da mi prilaze na ulici, a to znači iz kola do ulaska u zgradu televizije ili negde, nisu mogli nikdo drugde da me vide s obzirom da sam ja mnogo radio, kada sam počeo da dobijam stotine, ali stvarno stotine poruka, tad nije postao Instagram, tad je Twitter tek počinjao i Facebook, kada su počeli ljudi da me zovu mene, moju porodicu, tada sam postao svestan koliko smo mi u stvari gledani, jer okay, mi imamo rezultate merenja gledanosti, ali tek kada ljudi počnu da komuniciraju s tobom, da ti pišu, da te mole za rešenje nekih njihovih problema, onda shvatiš koliko je tvoj zadatak u stvari važan njima. A mi često zaboravimo da se obraćamo baš ljudima. Ko te savjetovao u početku? Veruj mi, niko.
Imao sam neke urednike koje sam stvarno zavolao kao članove svoje porodice i sa njima i dalje imam, pa mogu kažem, više privata nego poslovni odnos, ali sam ja bio sam intuitivan, dosta odgovoran i to se onda nekako nameštalo. Otvarale su mi se određene stvari kada je to trebalo da se dogodi, ne kada sam ja želao, što je za mene u tom trenutku bio smak sveta jer sam brzoplet, ali se nekako desilo sve kada je trebalo i ja sam možda imao osjećaj da prepoznam kada je pravi moment, jer treba znati stati, ali treba znati i pogurati kad treba. Reportaža o poplavama. Veliko iskustvo na Pink televiziji, lično, nezvanično, moram da izdvojim posebno intervju sa gospodinom Vučićem. E sada, šta je tebi lično najdraže, a šta smatraš svojim najvećim poslovnim uspehom u medijima? Ja mnogo volim emisiju Lično nezvanično, to je moj prvi autorski projekat u kojem sam se dao 150%, koja je nažalost imala tu nesreću da je zahvatio COVID, nismo mogli da putujemo da radimo, a i ta emisija je produkcijski gledano jako skupa. Tako je napravljena, ona je napravljena da se uradi 10-15 emisija godišnje, da to budu odabrane ličnosti kakve i jesu bile, izuzetno komplikovana za realizaciju, zato što je potrebno da ja nekoga ubedim, nekoga koja je ostvaren, kome ne treba medijska pažnja, koju u većini slučajeva čak i ne voli. Da baš tebi treba da da intervju. I to, ali vidi, nije to intervju, dođu, radit ćemo za sat vremena. Ja s tim ljudima živim dva dana. I naša ekipa koja nije mala od ujutru do uveče sa njima. Hvala beskrajno zaista Luki Joviću koji je pristao na taj intervju. Kad ni on ni ja, mi smo se to dogovarili leti dok se koncept još razrađivao, ja nisam znao kako će to tačno izgledati. Snimali smo tek u oktobru. Čovjek je pristao na intervju, tek je došao u Real Madrid, nema iskustva sa tim snimanjima. Moja ekipa, ja niko nije bio uigran i ta emisija, koliko god ona imala mana, nekih grešaka i tako dalje koje sad možemo da uočimo i do njima pričamo, je meni posebno draga i stvarno hvala mu od srca što je pristao. Ja ću sigurno ponovo raditi tu emisiju nekada, negde, vidjet ćemo kada, jer kažem, komplikovana je i skupa za realizaciju. To je tvoja priča. Dakle, znači to dolazi od tebe, ti si autor ili je to ekipna priča? Da li ja sam ljudi... autor emisije i moja firma je vlasnik te emisije. Eto. Da. To dakle, to je taj tvoj, posle godina sazrevanja, ti tu dolaziš do izražaja i svo znanje. Pa ne znam za šta, ne, da li svo znanje, to je sad vrlo diskutabilno. Ja mislim da svo svoje znanje koje imam i koje stičem i koje ću tek sticati, a imam dosta toga naravno još da naučim, ja pokazujem sada kroz jutarnji program. Jer je on, lično nezvanično, na jednu stranu potpuno drugi tip emisije, a jutarnji program je ubedljivo najkomplikovaniji televizijski format. Da li je razlog tome jer je sve live, uživo, ili postoji nešto drugo? Ja sam navikao na live, ja sam bio reporter koji radi uživo uključenja 12 godina i to sa svih krajeva sveta, iz cele zemlje, od poplava do Ujedinjenih nacija, zaista, preko Kineskog doma naroda, briselskih pregovora, Vašingtona i tako dalje. Tako da ja volim da radim uživo i ja, bilo mi je teško lično nezvanično kad pričam o tome da se naviknem da se to sad snima pa mi montiramo. Ja nisam volao da ponavljam, sve sam htio da ide spontano, što kad radiš tu emisiju moraš, ali to je sad neka druga priča. U svakom slučaju, jutarnji program je komplikovan jer traje jako dugo. Ja sada imam program koji traje 5 sati, imam 12 različitih sagovornika po emisiji. Imam odličan tim ljudi zaista koji mi dosta pomaže, urednika sa kojima radim, ali zamisliti sada da u narednih 5 sati na ovoj stolici sedi nas 12-oro, potpuno različitih, svako ima različitu energiju. Meni u goste dođu od ministara do pevača, preko doktora, do nekih ljudi koji pričaju o tome da li recimo postoje ili ne postoje vanzemaljci. Suviše je šaroliko, moraš da znaš sve o svemu, ako ne znaš da se praviš da znaš, da imaš dobru pripremu, da čitaš sve novine, uključenja reportera, skrati, produži, to tako traje 5 sati, imamo mi pauze za reklame, ali zaista je najkomplikovaniji format, ali što je nešto komplikovanije, to je već iz... Maksimalna koncentracija se traži u takvom vidu medijskog formata, da, ali evo, zamolit ću te nešto, pošto sve stavljaš na Instagram, ništa ne skrivaš, otvori svoj Instagram. To ti misliš. A tako deluje, ali dobro, to je Instagram, da tako deluje. Da. Otvori Instagram profil i pronađi mi, evo dok ja nešto kažem, fotografiju koja može najpribližnije da opiše tvoj životni stil. Ja sam našla neku koja meni kao outsideru deluje tako. To je... Što misliš da si outsider? Pa dakle, sa strane koja te posmatram. Aha, dobro. 19. maj, Washington DC, kaže breakfast... Nekadašnja zgrada američke pošte, Donald Trump kupio je pre 10 godina, gdje je napravio hotel namenjajući njenu osnovu, galeriju. Eto je. Prost. A što si ti sad, jesi izabrao isto tu? Sad ću ja ti objasniti zašto je meni. Ne, nisam, vidio sam da si ti izabrala pa sam je otvorila. Znaš šta je meni ovdje interesantno? Evo tebe na vrlo ozbiljno mesto.
Dobro, evo, ovo je hotel, tako da... Ali za, zastava i nekada je imao namenu pošta, je bila? Jeste, da. Mislim, bio sam i na ozbiljnim mestima od hotela. Znamo mi to, nemojte dobro, da vrneš, bratimo. Dobro. Ti si tu elegantan, jedeš, baš si ozbiljan, fin dečko, ali što je meni interesantno, pogledaj položaj tvojih nogu. E, to govori da si ti nekonvencionalan, ali to je toliko elegantno, a nije... Ja. Da. E sad, tu je sve, znači meni si tu ti. Dakle, ti si mi ovde, to je Filip Čukanović, uvek je u epicentru dešavanja, uvek je elegantan, zna gde treba da bude, ali malo te... Ne, ja moram da te vodim na ručak posle ove emisije. Malo te noge, znaš, nisam ja taj koji... Zovi me, kad god mi padne samopouzdanje, ja ću dođem kod tebe. Nisam to, malo, nisam ja baš taj koji mislite. Ne znam šta ti je sporno sa nogama. Ne, ne, super, nisam ja taj koji mislite. Ja jesam sve tu, ali sad ću malo da vam pokažem drugačije kako to može. Eto, ja vidim nove fotografije. I to je zašto ti nekonvencionalan i zašto kada te gledamo, ne znamo šta ćeš da uradiš sledeće. Da, to je tačno. To ne su ni ljudi u režimu. Malo mi pali ovde ljudi oko tebe, jer ti mnogo voliš da se družiš sa ljudima, ima tu tvoja neka ekipa, ali to je za mene fotografija kao outsidera, dakle sa strane koje te posmatram, to si mi ti. Mnogo ti hvala, hoćeš da objasnim kako je nastala ova fotografija? Mi smo žurili na, zapravo fotografija nastala u septembru, odnosno ne, u februaru 2020. Poslednja nedelja pred dolazak korone u Evropu i u Ameriku, dakle dok je sve još bilo mirno, znači ja sam i ponovo ponovio neke tako dobre fotografije, okačim opet s vremena na vreme na Instagram, znači februar 2019. odnosno ne 20. nismo ni slutili šta će se dešavati, bili smo u Vašingtonu, ja sam tada pratio predsjednika Vučića koji je bio na jevrejskom kongresu, jednom velikom svetskom događaju na kome je bio i tadašnji predsjednik Amerike Trump i zaista ljudi iz cele jevrejske zajednice koji su odlučivali o ulaganjima u biznis ovde u Srbiji, tako da je to bilo važno za svakog stanovnika. Zašto sam u odelu? Naravno da nisam u odelu i u cipelama na doručku nikada i nigde, ali žurili smo dalje na snimanje. To je taj glamur koji svi misle da vide. 7:15 ujutru, ja sam već uveliko u odelu, kravata je ovde iza, ako zoomiraš fotografiju vidjet ćeš da je ona na kaputu, jer je ovaj, vidiš, to je ljubi čiste, da, jer je na kaputu, doručkujem na brzinu, jer već u pola 8 moram da krenem, da stignem sat vremena ranije na događaj zbog akreditacija i da zauzmem mesto u pres sali. Verovala ili ne, iako znam da ne izgleda tako, nastala je sasvim spontano. Koleginica me fotografisala i hvala im na tom. Nema ljudi jer svi, mislim, svi spavaju ko nije imao druge obaveze. Da li sam pogodila da možda ta fotografija dovoljno dobro tebe? Yes. Da si me pitala da izaberem, pomučio bih se, ali me dovoljno dobro opisuje i sad ja imam još jednu koja je skoro nastala. Aha, i o tome ćemo pričati, kako je dobra, voliš ja, reci o čemu se radi. Mnogo volim ovu fotografiju. Ova fotografija, sad ne znam da ljudima ili neko uđu na moj Instagram, pretposlednja fotografija, je nastala iz helikoptera u Njujorku i ovo je pogled na Central Park. Hoće da pričamo sada o tom iskustvu ili kasnije? Pričat ćemo kasnije. Ovu baš volim, ova mi je na pozadini mobilnog telefona. Pa taman dok oni izlajkuju, pa ako nisu dovoljno, on ćemo ponovno da ih podsjetimo, razumeš? Tako je. E sad, pre nego što odemo na jednu pauzu, ja ću ovako samo da kažem, dakle i Biković, i Đoković, i Sandra Mitrović, da ne nabrajam ja sad, svi se ljudi ti nalaze na tvom Instagram profilu i sva ta poznanstva, prijateljstva dolaze, čini mi se ipak kao posledica velikog rada. I da li je onda možda to odgovor na pitanje kada kažu ma lako je njemu, sigurno ima neku poleđinu? Pomenula si Bikovića i Đokovića, ja njih poznajem i imam izuzetno visoko mišljenje obojice, ali oni nisu moji prijatelji. Ali zato sam rekla Sandro, namjerno na kraju. Pa mislim, meni to uvijek bude simpatično, pošto skoro smo pričali Sandra i ja o tome da je neko rekao sigurno ljudi misle da si ti špijun Pinka na prvo i onda se stalno šalimo na taj račun. Ja sam rekao, znaš šta, svima reci da jest. Zato što kako bih ti rekao, ako neko stvarno ode toliko daleko, onda i ja volim da se šalim na taj način i kažem pa dobro, jesam. Mislim, potpuno je glupost, naravno. Mi se poznajemo jako dugo, 15 godina zajedno smo počeli da radimo, vrlo smo bliski, ali to sa poslom nema nikakve veze, što govori o tome da ja nisam više na toj televiziji, jer sam procenio da je za mene bolje nešto drugo, u svo poštovanje i prema Željku, koje imam i on to zna, ali i naravno prema toj porodici s kojom imam vrlo blizak odnos, skoro pa familijaran. Ali apropo tih leđa, da, to je u stvari bilo pitanje. Znaš šta, ljudi će uvek pričati, jer ljudi u Srbiji ne mogu da zamisle da neko ko je došao iz jednog malog grada, da se trudio, radio i da je onda, pa ajde mogu da kažem, uspeo.
Zato što u ovoj zemlji je sve precipirano, za sve treba veza. Veruj mi da ne. To zaista u mom slučaju nije istina, ali sam nekako toliko oguglao na te komentare da ako neko kaže lako njemu ima leđa, ja kažem pa jeste, ne radi, ne trudi se, nema 15 godina karijere iza sebe, nisam radio sve što sam radio, što je vrlo lako proverljivo, jel? Tako da, ako neko želi da to misli, veruj mi, nemam ništa protiv i uopšte se ne borim sa vetrenjačama tog tipa. Svačiji rad sudi o nama. Divno. Idemo na muzičku pauzu, vraćamo se, bujezi tu, ovo je Filip Čukanović, slušate Why So Serious na Welcome to Fun Radio. I evo nas opet u studiju Welcome to Fun Radija. Moj današnji gost je Filip Čukanović. Ljudi, ozbiljna energija. Volio bih da ste tu, ali eto makar da nas slušate u radiju. U radiju. Oni mali ljudi u radiju, znate? To smo Filip i ja danas. Filipe, moram odmah da te pitam, da li balansiraš između kategorija intervjua ili želiš da radiš sa svima i da čuješ sve? Moram za početak sad želje čestitke i pozdrav i da pozdravim moju dragu koleginicu Ivanu Konstantinović koja nas sluša sada u kolima. Ivana. Tako da veliki pozdrav za nju, nadam se ćemo se vidjeti konačno i uživo pošto nismo odavno. Bila je i ona na onom događaju u Njujorku o kome sam pričao malo pre. Što se tiče balansiranja, pa znaš kako, imam granice s kim baš neću da radim, ali sada u jutarnjem programu su te granice prilično pomerene. Pričao sam malo pre o tome, to je format koji iziskuje sve od političara do estrade i apsolutno smatram da i treba imati sve u nekoj takvoj emisiji da ti možeš zanimljiv i važan razgovor da napraviš sa kim god. Kažem, treba da postoje granice naravno, ali nisu one pomerene. Spomenuo si Jovića u Madridu i moram da te pitam šta je nedostajalo da ti i Siniša Mali po uzoru na Kordena zapevate u Karpuka, nedostajalo je to što ne znamo da pevamo ni on ni ja, ali jesmo razmišljali o tome i gledali smo te neke snimke i to je bilo baš aktualno tada. Međutim, probali smo, to ću ti sada otkriti. Stvarno? Da, imam taj snimak negdje kod kuće i sačuvan, ali ostao kod kuće. Nije zvučalo dobro i bilo je, iako je on muzikalan, on svira gitaru, ali bilo nam je nekako prekomplikovano sad i gitara i da pevamo i ne bi imalo smisla to u kolima, tako da smo odustali. To bi, znaš, kad sam ti rekao treba znati stati, to bi već bilo previše. Da li moguće da si odgovorio možda na moje pitanje, a ja ne volim nekada što mogu da predvidim, uvek si na ivici tog nekog skandala i trača. Uvek si, ali se izvučeš nekako. Kako ti to polazi za rukom? Isto kako i zamesim, tako i odmesim, ne znam šta bih ti rekao. Pa verovatno je taj onaj osjećaj za feeling o kom smo razgovarali, znaš. Ne, volim da, ti si super pomenula u najavi da jesam nekonvencionalan i volim to, zato što smatram da kao što ljudi koji slušaju ovu emisiju žele da imaju osjećaj da su sa nama u automobilu, a najčešće se radi o slušaju u automobilu ili dok su negde na nekoj plaži sada na plus 86 stepeni. Isto tako i jutarnji program. Dakle, ti moraš mene da pustiš da ti uđem u dom uz prvu jutarnju kafu i da sa mnom pričaš, slušaš, svađaš se i da ja pitam ono što bi pitala i ti kao moj gledalac. Dakle, uštogljenost, mislim da je to prevaziđeno. E sad, treba imati meru i treba imati jasnu granicu. Kod tebe je interesantno to što ostaješ vrlo hladnog izraza lica, što se kaže kamene face, pa tako deluje. Ali onda, ne, tako izgleda, da. Da, ja verujem, ali sad si spomenuo, mnogo je tu energija, mnogo je mešanja energija, ali, dakle... Gorim. Goriš. Gorim, da. Ali mnogo često uradiš nešto što mislim da ni ti nisi planirao da uradiš. Kao kada staneš onu pozu za... Bio ti je gost u jutarnjem programu, ne znam kako se zove čovek, ali da li je... Dresiranje pasa. Da, znam na što misliš. To se desi u trenutku. Meni se 90% stvari stvarno desi u trenutku. Svi pitaju da li ja režiram razgovor sa recimo voditeljkama vremenske prognoze, sa kolegama iz vesti. Apsolutno ne. Šta me ponese u tom trenutku, ja se tako ponašam. Dakle, ne idem naravno predaleko. Što se tiče te poze bio nam je dreser pasa koji je objašnjavao šta da radite ako vas napadne pas, a tema je bila napravljena 2 dana pošto su psi izujedali nekog na ulici u Beogradu i čovek je došao i rekao evo ja šta treba da radite. Onda je meni bilo logično da ako mi već kaže šta treba da radim, daj da to demonstriram i da pokažem gledocima šta treba da rade. I on je rekao, evo čučite, ja sam radio ono što mi on govori. Taj reel na mom Instagramu ima preko 160.000 pregleda.
I ljudi su tu pisali svakakve komentare, da je to glupo, da je ovako, da je onako, vređali su i tako dalje. To je reklo stručno lice, ja sam uradio ono što govori stručno lice. To ti isto kao sa Palmom sa početka priče, niko nije gledao ceo razgovor, da tu ima 45 minuta i neke ozbiljne priče, nego su svi gledali 30 sekundi, što znači da smo svi mi pomalo licemerni, volimo da osuđujemo kad to neko uradi u programu, a zapravo svi to, ali kada kažem svi, mislim i na obrazovani, na neobrazovani, na one koji zarađuju 300 i na one koji zarađuju 3000 evra, svi to vole da gledaju. Divno, da li je ostalo nešto neuhvaćeno u programu što si želeo da se proširi dalje, kao što ovaj edukativni moment, a da nije zabeleženo i da ljudi nisu proširili? Znaš šta, nama se desi toliko stvari za emisiju koja traje 5 sati da proživimo nekoliko života, tako da sigurno jeste, ali ništa što je nešto previše upečatljivo. Recimo, interesantno je kako gosti komentarišu kada dođu, kad ih ozvuče pa onda sednu, uključenja reportera ili komentarišu jedni druge. Skoro je recimo bio zanimljiv moment kad se tako nešto desi, ja onda volim da to proširim i na emisiju. Zapravo ima 2, sad sam se setio. Jedan je, Toma Fila advokat je bio i mi smo prikazali kako se jedna starleta bahato parkiravala, isparkiravala i tako dalje, i to je bila tema uključenja, i prikazivali smo snimke koji su okružili mrežama. Toma Fila, gospodin koji je onako sveden, pristojan, iskusan, mnogo se iznervirao. Ja sam rekao, hoćete da prokomentarišemo to? O da, apsolutno hoću. I ja sam ga pitao, dobro, kako biste vi nju branili sada kada bi ona došla, traže vaše usluge? Ne bih je branio, batina iz raja izašla. To su onda preneli naravno svi portali. Ona ga je napala da je bio previše grub, da će da ga tuži jer i preti linčom i tako dalje. Tako se napravila priča ni od čega. A druga, i to isto bilo vrlo zanimljivo kolegama, doduše to sam rekao šta se desilo u programu, Dule Savić je bio gost i mi smo sedeli kod mene u kancelariji dok su išle reklame, nešto smo pričali s obzirom da su njegovi sinovi i snajke moji prijatelji privatno. Krenuli smo ka backstage-u, ja sam krenuo u studio, tamo je već bio Vojaž koji je trebalo da bude sledeći gost i ja sam se upoznao tek tada s njim, malo smo popričali i Duletu Saviću je on bio zanimljiv, ali nije znao ko je Vojaž. I pitao ga, izvini sine, čime se ti baviš? Momak je rekao čime se bavi Dule, to naravno sve podržao, ali je meni taj moment bio prezanimljiv. Ja sam to rekao u programu pred Duletom, to su onda svi preneli i ispalo je kao da je on uvredio Vojaža, što se zaista nije dogodilo. Tako da te interpretacije sad, svašta se dešava iza kamere. Nešto kažemo, nešto ne. Neverovatno. Idemo da osetimo jedan muzički emotivni trenutak i onda otvaramo jedan segment. Pesma će vam sve reći, slušajte, brzo smo tu. Mnogo rekla ova pesma, New York, Jay-Z, Alicia Keys, otvaramo segment priče o New Yorku. Filipe, šta za tebe znači ovaj grad i da li znaš uopšte koliko si puta bio u New Yorku? Evo sad me zovu svi oni koje smo malo prepominjali, ali nema veze. U stvari, javit ćemo se ovako pa će shvatiti gde sam i šta radi, pošto je bila posrednik za ove pregovore, ali je to verovatno zaboravila. Sad me čuje, ja nju ne, ali nema veze, neka je na vezi, pospustit će slušalicu kad bude shvatila da svašta nam se dešava ovde. New York. Mm-hmm. New York si pomenula, ne spušta slušalicu. Sviđa se. Imaš ovo isto i na radiju. Da. Možeš da pustiš radio. New York, sad mi je bio 12. ili 13. put da sam tamo poslednjih 6 godina. Stvarno neverovatan grad u kome odmah da ti kažem ne bih nikad živeo, jer je prebrz, prenaporan, pretežak, preintenzivan, čak i za mene ovako brzog, teškog, napornog i intenzivnog. Ali grad koji ima neverovatnu energiju. I evo sad sam bio, apropo fotografija kojima smo pričali malo pre sa Instagrama, 4 dana sam bio, što je sasvim dovoljno, imate sada i direktan let i onda možete to vrlo lepo da iskombinujete. Častio sam sebe vožnjom helikopterom iznad New Yorka. E, to je ona fotografija. Jeste. E, odmah da kažem ljudima da to uopšte nije toliko skupo pre nego što me ispljuju da sam previše poš ili da ne znam šta sad reklamiram luksus. To je nešto što vam i tekako jeste dostupno ako malo uštedite ili se odreknete nekih krpica. Tako da samo raspolažite pravilno novcem i može to da se priušti. Mm-hmm. Stvarno nije toliko skupo kao što izgleda. Imao sam sreće da nema turista u New Yorku, pa je to moglo danas za sutra. Onda sam ja nešto kasnio na taj let jer me tak
taksista ostavio u New Jerseyu među nekim hangarima, pa sam 45 minuta trčao, pa su pameno žuljela obuća, pa sam onda išao bos. Baš sam onako, to je taj film, raspao, to je taj film koji čekamo. Ali veruj mi, to je nevjerojatan film, baš sam se onako raspao, onda sam stigao 10 minuta pred let, sad ja sam platio tu jeftiniju varijantu 15 minuta iznad Manhattana, rekli su, pa ne, sad nema mesta, mi smo to popunili jer kasnite, morate da doplatite još da biste išli 30 minuta iznad Central Parka. I ja kažem, ajde. I to iskustvo je stvarno jedno od boljih i ima taj reel na mom Instagramu. Više puta pominjem Instagram zato što tamo stvarno kačim te lepe momente i upravo sam podvukao pesmu Empire State of Mind koju smo sada čuli. Neverovatna kompozicija, New York iz vazduha izgleda spektakularno. Suština s ovim helikopterom je da možete, nema vrata, dakle nema vrata, vi ste vezani, možete noge da izbacite, a ja volim letenje. Volim i helikoptere i balone i tako dalje. Izbacite noge i onda je nastala fotografija o kojoj smo pričali, a koja je meni i na pozadini mobilnog telefona. To je evo sad zove koji izgleda. Evo, ovi na Instagramu mogu da vide. Da vide na Instagramu, da. I na našem live-u trenutno. Pozdrav za sve ljude koji nas gledaju na live-u na Instagramu. Dakle, to je bilo nevjerovatno iskustvo. Koji osjećaj si dobio u odnosu na New York kada si letao iznad grada? Pa ti zapravo vidiš sve one fotografije koje smo mi već, fotografije i snimke koje smo već gledali u filmu. Znaš onaj moment kada vidiš fotografiju određenog lokaliteta i ne želiš da odeš jer si bio tamo? Da. Bio si tamo preko te fotografije? Da, ti si bio tamo preko te fotografije, da, znam. Onda znam je taj osjećaj ti daje vožnje helikopterom, tako? Jeste. I stvarno svima savjetujem, kažem, nije toliko skupo kao što će možda zvučati, raspitajte se, uzmite neki popust, malo se pomučite, izguglajte i možete to da sredite sebi. Koji zvuk te podsjeća na New York? Stvarno ova pesma Empire State of Mind. Uh-huh. To je toliko dobra pesma, toliko je himnična. Nekako blaga, himnična, baš bravo, himnična, da, to je izraz koji tražim. Onako kao što je taj grad noć umiran, jer nije tačno da on nikada ne spava, vrlo se to utiša negde oko 11, 12 do 6 ujutru i onda u refrenu onako podigne kad je onaj špic na Manhattanu ili sve više sada u Brooklynu i na Long Islandu od 11 do negde 6, 7 popodne traje. Koja hrana te podsjeća na New York? Mislio sam da nemam odgovor na to pitanje, u stvari imam, ja obožavam njihove hot dogove koji koštaju $3 na ulici i to je ona najmasnija hrana, ona koja najviše govi, ono što kažu pravo američki, uzmeš Coca-Colu, nikako zero, naravno, to mislim to je skrnavljenje Coca-Cole, dakle pravu Coca-Colu i to za $3, to ukupno sve košta $5 do $7, zavisi od lokacije gde se nalaze ti food truckovi ili ti kamioni sa hranom, što si bliže Central Parku, to je onda sve skuplje i Petoj Avini, znači može od $3 do $5, kako bih ti rekao, taj hot dog, čak i meni ovako mršava mi je za pol zuba što se kaže, ali to me baš podsjeća na New York i ok, skupi restorani, sve to super lepo, ali ovo je nekako prava čar grada. Kada sledeći put ješ u New York? Ne znam, to kod mene uvijek bude spontano, ne znam, mislim da sam ja neko koji je iskoristio, pošto imam i studentsku i ovu turističku vizu, da sam iskoristio obe te vize na najbolji mogući način sa mnogo ulazaka. Voliš New York? Pa volim, da, sad mi je bio mnogo prljav i to sam pričao i u uključenju odatle, zato što radnici gradske čistoće dobijaju 80% da ne dolaze na posao zbog COVID-a, još uvek ta mera ne koristi to. Apsolutno koristi, na pamet im ne pada da se vrate, ali sad će da im ukinu od 1. jula, pa će nadam se grad postati čisti. Ba, stvarno je bio prljav. Kako dolaziš do tih odgovora? Postaviš pitanje, zašto vam je grad... Pričam sa taksistima, evo, ja čim smo sleteli sa aerodroma, vozili smo se u taksiju, meni je taksist ispričao sve kakve situacije. Drugi, imam tamo dosta prijatelja koji žive što Srba, što Amerikanaca. Treći, ako uđem da kupujem nešto, da šopingujem, popričam s ljudima usput, jer ti tu u stvari možeš da dobiješ prave, realne informacije. Gledam ja vesti, čitam sve to, portale i tako dalje, ali od ljudi sa ulice možeš da saznaš kako stvarno žive. I to uvijek bude tačna informacija. Idemo na još jedan kratak reklamni blok i brzo smo tu nazad i budite tu jer uskoro i završavamo. Evo nas na Welcome to Fun Radio, Filip Čukanović je tu sa mnom u studiju, zapričali smo se o ovom iskustvu sa helikopterom iz vazduha iznad New Yorka, mogao bi da pričaš samo o tome jednoj emisiji, čini mi se. Da. E sad, vidi ovako, radiš taj jutarnji, viđen si često po gradu, treniraš, viđen si... Sve radnje radiš, viđen si na svom omiljenom splavu konzulatu vrlo često. Jeste, tako je. I, da li... Mislim, to mi je druga kuća, u bukvalnom smislu, ta reč. Da li onda treba da poverujemo da najveći spavaju brzo?
I da li onda to recept? Na moju žalost, da, mislim, ne znam ovaj, da li sam najveći, sigurno mogu biti još, mislim, ali još teško to, ne ambicijalno. Da, ali ovaj, spavam u prosjeku 5 sati i uvek mi je malo i kad odem na odmor, nekad, kad uhvatim da odem na more, ja sam prva 2-3 dana na odmoru najasocijalnija osoba na svetu. Znaš, ono, ustanem, legnem na plažu, spavam, okupam se jednom, dva puta, kad me pitaju gde ćemo na večeru, šta ćemo da radimo, što god kaže, grupa, može to, dakle, potpuno se ne bavim ničim osim odmora i tad u stvari najviše nakupim baterije. Prvo da se naspavam 2-3 dana, da se organizam odmori, ali bukvalno da se naspavam i onda može sve. Mnogo ti radi mozak. Je li to razlog zašto kratko spavaš? Brzo spavaš? Pa ne znam, verovatno. To valjda kaže nauka, je li tako? Tako, nadam se da nas ne sluša ova struka, ne preporuča. Oni baš tih 5 sati sna. Nada Macura da nas ne sluša. Znaš šta? Znaš šta je problem drugi? Ja kad radim jutarnji program, ustajem u 5. Meni je tu sve isplanirano u minut. Ustajem između 5 i 5 i 10. Onda ide tuširanje, brijanje i tako dalje. Slušam ujutru muziku. U 5:35 ulazim u kola. Na televiziji sam između 5:45, 5:50. Da. Brzo šminkanje, oblačenje, frizura, meni za to treba 7 minuta i u studiju sam u 5:58, 5:59. Tako da to je isplanirano u minut, ali ako zaspijem oko 10 uveče, što se retko desi, pola 11, onda se prespavam i onda meni treba ujutru 2 sata vremena da ja dođem sebi, da se razbudim i to se nekada vidi u programu, vidim ja i to me nervira, tako da kad malo spavam, onda sam u programu najbolji, ali me to stigne popodne, tako da... Koji intervju nisi dobio, a voleo bi? Iz bilo kog razloga, nije stigao na red, prosto si dobio ne. Pa znaš šta, ako pričamo o našim ljudima, ima mnogo stranaca koji bih želeo da intervjušam, ali to nije realno. Da. Pa meni je jako žao što nikada sa Novakom nismo mogli da napravimo ništa, to jest nisam mogao zbog njegovog jako lošeg PR tima ovde u Srbiji. Opa. I to je, pa da, mislim, jeste to glavni uzrok i često mi smeta što ti najveći su najlakši za saradnju, ali ljudi oko njih žele da budu veći katolici od pape. Tako da to nikada nismo uradili, ali verujem da će, bit će vremena. A koga bi intervjusao da je živ? Od naših velikana, jesi li razmišljam? Pa Tito, svakako. Znala sam. Možda sam znala da će ti to biti odgovor. Vidim da si intuitivno vrlo, da ide nam, što bi ste rekli. Vage. Da, jesi ti Vage? Poznak. Bravo. Kažu, posle 30. poznak počinje da vašim. Da. Dobro, asocijacija na Kraljevo? Pa volio bih sada da idem češće nego što inače idem, tamo mi je rodbina gotovo cela, sad već šire jer je deo bliže u Italiji, uključujući i baku za koju sam mnogo vezan. Baka inače u sred korone prošlog oktobra odlučila da ode kod tetke, odnosno druge ćerke na malo, evo nikad se nije vratila i sad se stalno šalimo, to je anegdota naša porodično, dobro kad se vraćaš, ona kaže vratit ću se u Rajsvršlus, što znači kad umre pa je budu, mislim, crni humor, ali da kao to je naša porodica, tako da volio bih da idem češće, bio sam za Božić, otići ću sada tokom leta, ali i tamo kad odem, pravo ti kažem, nestanem 3-4 dana jer sa svima hoću da se vidim. Doduše, svi sada često dolaze i u Beograd, to je sad nekih sat i po dva vremena vožnje, nije to toliko daleko, ali na detinjstvo je asocijacija tamo, mada već sad više od pola života sam u Beogradu i nekako sve važno što se dogodilo u životu, dogodilo se ovde, tako da ovo jeste sada moj grad, ali volim naravno i Kraljevo mnogo. Asocijacija na Žot? Sazrevanje, odrastanje, sjajno druženje i stvarno, stvarno lepe 4 godine i baš mi je drago što sam bio tamo, tako da svašta se i tu isto zanimljivo dešavalo. Asocijacija na radio? Pa ja sam na radio bio godinu dana, naučio sam se dikciji koja uvek može da se popravi i da bude bolje i to mi je nekako bio prvi ozbiljnije plaćeni posao. Tako da bilo je to jedno zanimljivo iskustvo. Da li živiš svoj san? Znaš šta, ne znam, kako se vreme menjam, tako se meni menjaju i snovi. Poslovno je sve okej, privatno je također sve okej, tako da moglo bi se reći da, ali ja uvijek volim da se ono da uštinem ili da stavim kamen u cipelu, znaš, kad kažu kad ide dobro, ajde malo polako. To Jevreji kažu, znaš šta kažu, kada misliš da je sve kako treba, ti stavi jedan kamenčić u... O tome pričam, da. Just in case, što bi rekli na srpskom. A reci mi, gde vidiš sebe za 10 godina? Razmišljao sam, pretpostavljao sam da ćeš me to pitati. U stvari, skoro sam gledao Balkanskom ulicom emisiju, jer i Vesna Dedić dolazi, a gostuje sledeće nedelje, pa smo se čuli, ja kažem, to kad bi me pitala, kad bi gostovao, ne bih ti dao odgovor. Znaš zašto? Da si me pitala pre 10 godina, ja bi sad tebi to nešto pričao, ali poslednjih godinu i po dana u mom životu i poslovno i privatno,
se dešavalo toliko stvari da me je to naučilo, ništa nemoj da planiraš, i veruj mi, ali stvarno ne planiram apsolutno ništa, radim, trudim se, imam taj neki svoj put. Šta će biti za godinu dana? Iz ličnog iskustva mogu reći da niko ne može da zna, niko ne može da pretpostavi. Posao nije toster da ima garanciju, emotivni život nije toster da ima garanciju. To mi je Tanja Vojtihovski rekla tu rečenicu za posao i za toster pre nekih 10-15 godina. I to je sjajna rečenica, stvarno. Tako da gledam da se ne opterećujem time, jer ja sam čovjek koji kada ima želju, onda napravi i plan kako da tu želju ostvari. E, onda me to vrlo opterećuje. O tome može moj psiholog dosta da ti priča, i ona kaže, konačno sam vas naučila da to što ste zacrtali ne mora, jer mora samo da se umre. Divno. Dragi svi koji nas sada slušate i koji ste nas slušali u prethodnih 45 minuta, nadam se da ste mnogo toga naučili, jer ja pre svega jesam. A baš mi da. Filip Čukanović je neko koji ništa ne propusti kada mi to učinimo, onaj koji nas uvek iznenadi i onaj koji je tek počeo. Mnogo očekujemo od tebe, to da znaš. Hvala ti. I očekujemo... Pritiska ne manjka nikad, tako da samo izvoli. Što kaže Novak Đoković, pritisak je privilegije. E, to je tačno, jer ne stavlja se pritisak na svakoga, da. I molim te da nam malo češće dolaziš ovdje. Hoću, koji god me pozovete, tu sam. Petak je... Uživajte u vikendu, uživajte u danu. Filip, ja vas pozdravljam. Slušajte Welcome to Fun Radio. Slušamo se od ponedjeljka. Veliki pozdrav. Pozdrav, hvala ti mnogo.